Ćao Anja, ćao Strahinja. Gde ste ljudi? Upadajte. Došli u našu kućicu, a vidjet ćete kasnije i stari bus koji pretvoramo u drugu kućicu. Hvala što ste nas primili u goste. Imamo nekoliko pitanja za vas. Pitajte. Pucaj. Od svih rutina koje obavljate, koje rutine su vam najdraže? A recimo, svako jutro volim da krmeljam sa decom uz vide ptica i njihovih zvukova i verujte mi, naučio sam ih sve na pamet, znači od kakadua do džinovskog patatuja. Mislite li da rutina može da postane ritual? Naravno, evo recimo to što vam pomenuo, taj rutinsko gledanje videa ptica, smo zamenili šetnjom do naše komšinice Goce, ona ima guske, patke, kokoške i onda sad gledam uživo ptičice i deca stvarno vole to da rade. Ponašamo zvukove. Da. Koja je to ključna stvar koja pretvara rutinu u ritual? Pa, šta znam, to je neki gušt, neko uživanje koje čovjek pronađe u tom monotonom procesu i koje ga odvede na neko lepo mesto u glavi. Recite nam, u kojem vikend ritualu najviše uživate? Pa ne znam, evo, ja baš volim ovde na terasi kad izlunam bebce i padne mrak, volim da malo drljam ovaj gitaru. Ne znam, ne sviram nešto bog zna šta, drljam par akorda i pesama u krug, ali volim to, to me opušta. Pored ovako cool kućice za odmor, kako ste se odlučili za život na Totkojima? Pa, zapravo, jednom smo, dok smo putovali kroz Portugaliju, dobili da živimo u kućici na Totkojima od tih ljudi za koje smo radili i odlepili smo kad smo videli sledećeg dana da možemo bukvalno da imamo kuću gde god da se parkiramo. Da. Zaljubili smo se u taj trip. I kako napreduje vaš novi projekat konvertovanja starog autobusa u porodični dom? Pa evo, tu smo pri kraju, znači namještaj se pravi i realno za koji dan može dođe i popa do svešta, a mi da se pomolimo da stigne sve to čitavo do našeg placa na planini. Podjedlje to ljubim. Dobro. Gde najviše volite da otputujete u vašem domu? Najviše volimo neku plažu, predivnu, usamljenu sa debelom boravinom. To nam je omiljeno. A kada najčešće pijete cedevitu? Pa realno, ja najviše volim uz klopu i nekako uvijek ritualno pravim tople sendviče i volim bukvalno svaki zalogaj da ugasim s jednim gutljem cedevitom. Kako ti voliš svoj cedevit? Koji je tvoj ritual? Ćao ljudi.